se čekamo celo jutro. Gračanica je centar pozorišnih dešavanja ovih dana. Domaćin je festivala profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić i mesto pomeranja granica očekivanog i mogućeg. Gračanica, u koju se nekada dolazilo samo zbog čuvenog manastira, postala je urbani i administrativni centar za Srbe južno od Ibra. Tokom maja i središte teatarskih zbivanja za pozorište južno od Save i Dunava. Joakim se posle nepune 3 decenije vratio na Kosovo. Mnogo je skepse bilo kada je najavljeno da će upravo Prištinsko narodno pozorište sa sedištem u Gračanici biti domaćin susreta profesionalnih pozorišta Srbije, koje se svake godine seli iz grada u grad. Ali izvršne produkcije latio se Gračanički dom kulture, koji je i Prištinskom pozorištu pre nekoliko godina pružio krov nad glavom. I tako gotovo nemoguće postaje ostvarivo. Uz ogroman entuzijazam i napor domaćina i institucionalnu podršku koja nije izostala, točak počinje da se okreće, vrteška dobija ubrzanje. Malo nervoze prisutno je svuda, u sali gde je već postavljen veliki broj kamera, a novinari čekaju trenutak da se uživo uključe u program. Napeto je i u foajeu Doma kulture, koji glumci koriste za generalnu probu. Domaćinu je uvek najteže da nešto otpočne. Kada to krene, onda sve ide drugačije i sve je lakše. Onda se uživa upravo u onome što se nadamo da smo organizovali. Ovaj festival samo dokazuje da je pozorište jače od svih onih država u kojima je pravljen. Od sutra kreće i prevoz iz Kosovske Mitrovice, redovna linija Joakim. Joakim šalje autobus po Mitrovčane i očekujemo da će ovi autobusi odavde po enklavama ići po publiku i da prosto napravimo neku vrstu. Prosto uvek smo imali želju i kao pozorište da ne budemo samo pozorište u onom gradu gde se trenutno nalazimo silom istorijskih okolnosti, nego da budemo pokrajinsko pozorište. Ovo je sada najkritičniji moment kada zavesa treba se podigne i da festival počne. Ja se iskreno nadam da će raditi mašina koja diže zavesu. Gospodo, kakav nam to činovnik dolazi u Varoš, Nakon oficijalnog otvaranja u zvaničnoj selekciji predstavila se srpska drama Prištinskog teatra, pozorište domaćin, svojom poslednjom predstavom, revizorom Nikolaja Gogolja, u režiji Katalonca Mauricija Farea. Gotovo puna sala, snažan aplauz, dobre vibracije. Ja sam jako uzbuđena zato što su moji prijatelji bili tu i dugo ih nisam gledala i jako sam srećna što su radili ovako dobru predstavu koja je veoma aktuelna, nažalost. Reditelj je uradio kritiku i društva, zapadnog društva, to sam videla, tako da jedna društveno angažovana predstava, rekla bih, u sjajnoj izvedbi našeg pozorišta. Došli ste specijalno zbog festivala. Da. I kako vam se čini atmosfera, predstava? Pa fino, Gogolj uvek aktualno. Koliko je ovaj festival, ovo dešavanje značajno za Gračanicu i cijelo Kosovo? Pa veoma je značajno. Kroz kulturu, kroz ovakva dešavanja, jedini način da se ovde očuvamo i opstanemo. Jako je lepo, baš je ovo potrebno ovde ovim meštanima. Stvarno su divne predstave. Ovo će biti praznik za ljude u Gračanici, za celu opštinu Gračanicu. Prištinsko pozorište već nekoliko godina ili nekoliko predstava unazad ima vrlo referentnu poziciju u pozorišnom životu Srbije. Verujem da će opredeljenja njihove uprave i otvaranje pozorišta i izvan granica Srbije da doprinesu onome što se ovde dešava i što u pozorišnom smislu nastaje. Jer zaista je nekoliko predstava i nekoliko značajnih reditelja u poslednjih nekoliko godina izašla iz produkcije Prištinskog narodnog pozorišta. Na kraju krajeva, ni Priština nije daleko, pa nije loše da ga zovemo Prištinsko, bez obzira što je ono malo izmešteno
ali je to na neki način dobro, jer pozorišna hodočašća su takođe jedan deo pozorišnog života, ne samo Srbije, nego i Evrope uopšte. I ja verujem da pozorište ne mora i ne sme i nije nužno da nastaje u centru. Već nakon prve predstave održan je i okrugli sto kritike, zapravo mesto druženja sa umetnicima i razmene utisaka. Mislim da je važno i sa stanovišta cijele Srbije, jer nekako to daje neku važnost i neko povezivanje i neki aspekti nas koji smo van Kosova, da malo više se povežemo, da malo više obratimo pažnju, da se zainteresujemo za ove ljude ovde i za ono što se događa i da shvatimo da to ipak nije samo ta neka nevažna periferija, nego da je to ipak nešto, pa odakle smo svi potekli na neki način i da ne treba to nikada zaboraviti. Za to vreme uživalo se u prolećnoj noći na terasi Doma kulture uz džez orkestar Petra Rakića iz Kosovske Mitrovice. A u sali velika žurba i akcija da se scena pripremi za narednu predstavu. Potpuno drugačiji zahtevi i ambijent. Predaha nema ni za majstore svetla i tona. Moje posao trenutno da vodim ton i što se tiče tehnike da sve to bude kako treba. Je li sve spremno za početak festivala? Naravno, kako treba uvek će biti. Jesu večeras neke posebne emocije ili ima malo više treme ili... Pa mogu reći da malo više ima. Odgovornosti. Kakav je ovo događaj za vaše pozorište, za Pa za ovo je veličanstvo. Za mene pogotovo ovaj festival je vrhunac. Svega do sada što smo radili. Koliko dugo ste u pozorištu? Ja sam već 7 godina tu. Što ste prošli? Da, i po Kosovu i po Metohiji. Na razna mesta smo bili. Tako da ovaj festival je za nas vrhunac. Kada sve krene i zahukte se, nekako je lakše i čini se da se dešava po inerciji. Naravno da nije tako, jer mravinjak scenskih radnika, organizatora, producenata, urednika programa brine da sve bude sinhronizovano. Imam sjajnu ekipu ljudi koja u hodu zatvara sve te rupe koje se pojavljuju i koje od recimo nekog neokrečenog ćoška do nekog svetla, tona koji nekad ne štima, do toga da će vam se pokvariti agregat ili 300 čuda tih tehničkih. Što je bio zapravo najveći problem? Pa ne znam, najveći problem je zapravo da prelomimo da ono što može jedan veliki grad uradimo mi u Gračanici. I to se prelama sve kroz stotine tih detalja. Dakle, ono što bi recimo u nekoj velikoj sredini gde je Joakim do sada održavan bila rutina, za nas je potpuna novost. Za nas je to festival ovog trajanja i ovog obima, to je nekako i kulturološka novost. To sada postaje neka vrsta mesta okupljanja, 7 dana. Ljudi u getu nisu baš navikli da se 7 dana okupljaju, vraćaju. Dakle, nemamo mi ni taj kapacitet publike, ni mnogi ljudi, jer u proteklih, godina mi smo se trudili da kažemo publici dođite, bit će vam bolje s nama, dođite da vidimo šta to kultura može da vam kaže, dođite da vidimo šta je to lična sloboda i lična katarza. A pozorište i neke predstave koje smo gledali nam zapravo govore o tome šta je s druge strane, šta to ide prema nama, kakvi smo, jesmo li drugačiji, jesmo sposobni da preispitamo i svoje misli i tuđe misli, tako da je velika radost festivala. To poznato gostoprimstvo našeg naroda na Kosmetu je svakako i preporuka da sama Gračanica bude grad domaćin. Podno velike svetinje, pravimo pozorišnu feštu i pozorišnu svetkovinu, tako da je osjećaj svakako uzvišen. Jedan vanpozorišni incident poremetio je ritam festivala. Dugo zadržavanje kamiona sa scenografijom i autobusa sa glumcima Pirotskog pozorišta na administrativnom prelazu Merdare
od strane Kosovske carinske službe poremetilo je satnicu. Radi se o tome da su nas zadržali više od 3 sata na granici, ne znamo zbog čega stvarno. Radi se o našoj scenografiji koju vidite da to su prosti kancelarijski stolovi, eto to nije moglo da prođe 3 nešto sata. Ovo je, mislim, jednostavno jedan događaj koji pokazuje kako mi inače živimo. Naime, kada čovjek privatno krene na Merdare, on može da tamo čeka 5 sati, može da pređe za 5 minuta, to se nikad ne zna. Ta administrativna linija, nažalost, vrlo često deluje tvrđe od mnogih granica koje imamo u regionu, u Evropi, već da ne pričam. Tako da je i ovo na neki način dobra ilustracija našeg života ovde, a i ilustracija te naše borbe da i pored tih otežavajućih okolnosti napravimo nešto što je kulturni događaj kakvi ovi ljudi ovde zaslužuju. Je li ima razumevanja kod publike i aktera? Pa kod publike ima razumevanja. Ovde ljudi su prevashodno i navikli ovde da imaju problema u svakodnevnom životu na svakom nivou, u administraciji, u prelasku linije, u uvođenju svoje dece u centralnu Srbiju. Znači, mi se svakodnevno suočavamo sa ovakvim problemima i nama to ništa nije neobično. Akteri sami po sebi naravno da su šokirani u prvi mah svim tim što se dešava, ali neka i za njih je dobro da vide u kakvim uslovima mi ovde radimo i funkcionišemo. Publika je međutim strpljivo čekala, poput naših sagovornika koji su tokom festivala svakodnevno prelazili nemali put od Prizrenske bogoslovije do Gračanice. Nije nam teško da dođemo pa iz Prizrena jer se nešto dešava i naravno kulturni život koji nam nekako nedostaje u Prizrenu. Sat i po 2 razdaljine vožnje od Prizrena do Gračanice, je li to neka prepreka? Pa nije strašno sat vremena uopšte, zato što znamo zašto smo došli, da vidimo da jednostavno kao ishrana, što je raznovrsnija ishrana, to je čovjek zdraviji, tako i što je raznovrsniji način života, to je čovjek zdraviji i bogatiji naravno. Uprkos problemima, pirotska životinjska firma, nastala kao parafraza na poznatu Orwelovu farmu, uspešno je izvedena, pobrala dug aplauz i raspoložila publiku. Kašnjenje jedne predstave promenilo je tok festivala. Kraljevačka predstava je umesto kasne večernje izvedbe toga dana imala podnevnu narednog. Ja sam se ovde uvijek osjećao kao kod rođene kuće. Danas je malo neuobičajena situacija, predstava u podne. Podsjetilo me na stari matine davni. Ništa mi to nije smetalo, čak ni prije što je prepodnevnim sati. Super, Kraljevčani su fantastični. Zaista mi je drago što je i publika ovde imala priliku da ih vidi. Utisak o festivalu tokom njegovog trajanja upotpunjavali su i dodatni besplatni sadržaji za posetioce. Tribine na kojima se polemisalo o pozorištu, promocija monografije, predstavljanje novih romana više autora, između ostalog i književnog dela Ivane Dimić, koja u romanu Arzemas iznosi najintimniji odnos bolesne majke i ćerke, koja je preuzela brigu o njoj, oslanjajući se na sopstveno gorko iskustvo. Delove iz romana kazivao je glumac Milan Gutović, a o knjizi je govorio otac Ilarion, iguman manastira Draganac, koga sa Ivanom Dimić vezuje dugogodišnje iskreno prijateljstvo. On je roman doživeo kao radosnu, tešku i duboku priču, kojom se autorka igra i podsmeva smrti. Otac Ilarion osvrnuo se i na to koliko je važno što je Gračanica ove godine domaćin festivala Joakim Vujić. Kultura je neophodna, uvek, ali posebno smo svesni toga u ovim okolnostima kada mesta u kojima živimo počinju da liče na geta. I zato taj dah svežine koju kulturni događaj i valjani mogu da donesu su veoma značajni. Čovjek je biće komunikacije, odnosa, interakcije, mi postojimo kroz odnos i zato je svakako ta osnovna potreba čoveka jeste za zajedničarenjem i deljenjem istog vremena, istog prostora. Festival je izazov za organizatore, a na poseban način i za glumce Prištinskog pozorišta,
Mislim da je mnogo bitno jer smo dobili priliku da upoznamo razne reditelje, ljude i kolege iz drugih pozorišnih kuća. Gledali smo predstave, po 2 predstave za jedno veče. Moramo priznati da to nismo bili u prilici. Bila sam u prilici jedino u Beogradu kada sam bila zbog fakulteta. Onda ono što je mnogo bitno, to su ti okrugli stolovi koje imamo svake večeri, gde mogu da se čuju tako divne stvari vezane za naš posao, gde upoznamo kolege i u tom drugom smislu, onda ta naša druženja, to razmenjivanje energije, ta komunikacija među nama je vrlo bitna i mogu vam reći da mislim nakon završetka ovog festivala da će nam svima biti teško. Živnula je Gračanica tokom 7 festivalskih dana. Zadovoljni su bili mnogi, pre svega ugostitelji i trgovci, a i turistički poslenici kojima je ovo šansa da prezentuju svoje mesto. Svi smešteni kapaciteti Gračanice su popunjeni, tako da svako ko bude rešio da dođe u narednih nedelju dana da prenoći u Gračanicu, morat će ranije da pokuša da rezerviše mesto. Turistički radnici i ugostitelji su zadovoljno trljali ruke ovih dana. Naravno, svi su prezadovoljni, ne samo prenoćišta, odnosno hoteli, moteli, već i restorani, jer su i njihovi kapaciteti dodatno popunjeni, tako da hvala Joakimu Vujiću što nas je ovako okupio i ekonomski nas uzdigao. Došla je i Crvena zvezda u Gračanicu baš tokom festivalskih dana. Humanitarni meč sa domaćom fudbalskom ekipom okupio je veliki broj navijača. Među njima je bilo i onih koji ni pozorište ne zaobilaze. Pa, pratimo. Malo fudbal, malo pozorište. Više fudbal nego pozorište. I što je zanimljivije, fudbal ili pozorište? Pozorište. Pa generalno je sve zanimljivije, ali trenutno je fudbal aktualan, tako da smo se opredelili za fudbal. Bila je ovo izuzetna prilika da mnogi prvi put posete manastir posvećen Uspenju Presvete Bogorodice u Gračanici, monumentalno srednjovekovno zdanje koje je, kao deo naše kulturne baštine, pod zaštitom UNESCO. Obišli smo Gračanicu, nekih stvari se prisetili, jer ja odavno nisam ovde bila. Sam studirala u Prištini, pa usput sam nekad i svraćala ovde i tako divne uspomene naviru. Zaista je veliki doživljaj koji ne može da stane u reči. Mislim, ta lepota prosto, eto, ushićuje i dovodi čoveka u posebno stanje i to je doživljaj koji se ne zaboravlja nikad. Mesto održavanja festivala nije zanemarila kao važan faktor ni selektorka Milana Bogavac pri odabiru predstava. Naprotiv. Vrlo sam se trudila da u selekciju ne uđu predstave koje sam smatrala nekako nepodobnim za ovaj politički kontekst, provokativnim na neki možda nacionalistički način ili slično, ali sreća je da je opet mnogo više bilo predstava koje zaista nisu sa takvom političnošću koketirale, već su negde u sebi imaju stavove koji su, čini mi se, mnogo prihvatljiviji i mnogo više govore u nekom tom pravcu suživota, načina da se pomerimo, načina da napredujemo, da počnemo bolje da radimo svi zajedno za dobrobit svog društva. Sve vreme tokom festivala organizovan je prevoz za publiku iz srpskih sredina u okolnim gradovima. Čini se da je pregršt nekih kulturnih sadržaja, ali uvek tako? Pa jeste, mi smo baš srećni zbog toga, zato što evo mi kao omladina prosto možemo da biramo šta ćemo i gde ćemo da učestvujemo i evo mi smo sad došli ovde, sutra je taj Kosmet Fest u Mitrovici pa dolaze ti neki pevači, ti neki bendovi pa ćemo i to da pratimo i jazz festival. Mislim, zbog nas omladine je to zaista lepo i nama to mnogo znači jer zaista ulepšava nam ove dane koje provodimo ovde. Pojedine predstave pomerile su granice kako kvalitetom, tako i kontaktom sa publikom. Posebna energija osjećala se tokom igranja Čehovljevog komada Tri sestre, Vranjanskog pozorišta, ili pak još intenzivnije tokom Šekspirovog Perikla u izvođenju šabačkog ansambla. Publika je bila na samoj sceni. Bilo mi je prelepo, opet zbog toga što mi je ovo i prvi profesionalni Joakim, tako da sam oduševljena što sam ovde i publika je bila divna. Od samog starta smo videli da je uspostavljen taj nekakav fluid između gledalaca i nas i nama je bilo izuzetno ugodno u ovoj predstavi. A kad se glumci ugodno osjećaju, onda smo mi negde sigurni da je to pravi put i da će predstava dobro proći kod publike. Iz večeri u večer širilo se dobro raspoloženje na sceni i oko nje.
Muzički program je bio posebna poslastica, naročito za mlađu publiku. Snežana Bursać je tokom festivalskih dana bila alfa i omega svih dešavanja. Kako njene kolege u žargonu kažu, multipraktik. Meni kao stanovniku Gračanice je izuzetna čast i zadovoljstvo što mogu i da prisustvujem jednom ovakvom festivalu, a još veća čast je što sam i u organizaciji svega ovoga. Ništa manje posla danonoćnog nije bilo ni za one koji su pripremali bilten festivala, ukupno 7 brojeva. Zanimljivo je i to da su organizatori pre početka festivala odštampali i pozorišni bonton, koji je deljen uz komplete karata. Utisak je da se ovdašnja publika toliko prilagodila činjenici da već skoro 2 godine u Malenoj Gračanici postoji profesionalno pozorište, Narodno pozorište Priština, da su toliko zavoleli teatarska dešavanja i sve što ih prati, da im više nije potreban savet kako da iz postojećih okolnosti uzmu najbolje. To je zaista najbolja publika koju sam ja videla. Ljudi koji kao da su odnegovani na pozorištu, kao da imaju 5 pozorišta u koje idu od obdaništa, pa mislim sa toliko znanja, sa toliko, kako da vam kažem, neke i poštovanja prema tom pozorištu koje im je došlo i pokazivanja jednog zapravo superiornog pokazivanja radosti i uživanja u svemu tome, da su svesni šta su dobili, tako da je, ja mislim, ovo bila idealna publika. Pozorište je jače od života samo kod onih ljudi koji umeju da ga prepoznaju, koji umeju da komuniciraju s njim i koji umeju iz njega da koriste tu energiju. Očigledno, ljudi sa Kosova, ovih dana Gračanice, Severne Mitrovice, gore koji dolaze ovde da gledaju predstave i drugih sela, pokazuju da to umeju. Pokazuju tu vrstu živosti koja, s druge strane, opet nama daje snagu i vraća nam mogućnost da možemo pod znacima navoda teškim vremenima, za pozorište nikad nije bilo lakih vremena, preživimo i imamo uvek novu i sve veću želju da stvaramo i kreiramo pozorišni čin. Poslednji večeri dodeljene su i brojne nagrade. Najviše predstavi Perikle Šabačkog pozorišta za predstavu u celini, za režiju, kostime, a glumac Vladimir Milojević nagrađen je za ulogu naratora. On je inače rođen u Uroševcu, završio akademiju u Prištini i posle dužeg perioda obreo se na Kosovu. Moj susret neki je bio sa Kosovom tako dosta čudan. Posle 17 godina sam prvi put i to sve vizuelno tako izgleda drugačije od onoga kako sam ja to zapamtio i ostavio. Tako dosta novih nekih stvari tako okolo, pored puta i to su neki utisci koje nosim. Žiri kritike nagradio je predstavu Revizor Prištinskog narodnog pozorišta sa sedištem u Gračanici, a nagradu stručnog žirija za ulogu Hljestanova dobio je glumac ovog pozorišta Milan Vasić. Pa mislim, srećan sam što bi nagradu. Lepo je dobiti nagradu. Zato što je uloga u Revizoru u pitanju ili zato što je Gračanica? Pa dobro, ima jedno i drugo. Mislim, Gračanica, ja sam domaćin, tako, domaćin sam ovde, ali zato što je Revizor, zato što je Hljestankovi, to je predstava gde sam ja. Revizor je predstava, znači ja sam 98. godine, moja prva profesionalna predstava gde sam ja uskočio je Revizor. Ali nisam igrao Hlistakova, nego sam igrao od ovog Bobčinskog. Tada je Igor Damjanović, kolega, sjajno igrao Hlistakova, a ja sam sad to odigrao na drugi način i neko me vezuje sve to. I ta predstava pre 17-18 godina i ovo što je naše pozorište, što je festival kod nas, sve se nekako poklopilo. U sredini gde ne postoji baš nikakvo iskustvo u organizaciji ovako zahtevne smotre, Narodno pozorište Priština sa sedištem u Gračanici i ovdašnji Dom kulture prevazišli su sami sebe. Ovaj format u ovom trajanju, ovakav način rada, ovakva zajednica ljudi u okviru geta, ovoliki broj gostiju pokazuje koliki je naš kapacitet na Kosovu i Metohiji, a kada kažem kapacitet, na prvom mjestu mislim publike, koliki je kapacitet geto sredina koje žive nadomak gradova, zapravo žive gradove. I mi smo zapravo pokazali da život gradova živi u nama, da živi u svakom gledaocu ove sale i da se pokazao kao čudesan i da zbog tog kapaciteta i zbog tog povratka gradu u nama vredeli su svi napori, vredio je trud ovih
ljudi koji su došli putujući stotinama kilometara da bi podijelili sa nama umjetnost. Što auto brže vozi, to je veći trag kočenja. To je sila fizike. Dakle, već sutra idem u Beograd da nastavimo da pregovaramo oko sledeće premijere i mislim da ono što je ovde se dešavalo svih ovih dana, to nije uopšte politička stvar. Ako je više religijska, a to je da smo boginji Italiji dali veliku žrtvu. Naše pozorište je bilo domaćin festivalu gde su se estetika i etika prosto prelili jedno u drugo i nastao je festival u Gračanici. Ovogodišnji 52. Joakim Vujić bio je na nivou onih koje organizuju gradovi sa dugom pozorišnom tradicijom, a meštani Gračanice potvrdili su da je provincija duhovni, a ne geografski pojam. Pomerili su granice očekivanog i mogućeg. Čekamo celo jutro.